Pomaže Bog. I dobroveče. U Svetosavsko saborovanje uveli su nas članovi crkvenog hora Hadži Ruvim, izvođenjem kompozicije Stevana Mokranjca, tropar Svetom Savi. Dirigovala je Milica Stefanović Baba Milkić, profesor. Sveti Sava je odredio krst kojim se krstimo, jezik kojim govorimo, pismo kojim pišemo, put kojim idemo. Ima tome već 8 vekova. I taj put, i taj jezik, i to pismo, i taj krst nisu izvan nas, nego su u nama i ne možemo ih izgubiti ako ne izgubimo sebe. Savin prah je između nas i povezuje nas u jedno svetosavsko biće. I ono se ne može razdvojiti. Priča o Svetom Savi je najduža priča koju srpski narod priča. A ta priča ne stari, niti se umara, i sve što pričamo, njena su poglavlja. Svoju priču o Svetom Savi i trajnosti njegovog dela, o Svetosavlju koje određuje naše mesto pod zvezdama, potvrđuje snagu vere, lepotu nesebične ljubavi, o veličini, dobrote i praštanja besediće gospodin Vladimir Medenica, filozof i urednik izdavačke kuće Logos. Vaše preosveštenstvo, časni oci, braćo i sestre, draga deco. Vi ćete mi naravno oprostiti ako mi glas večeras malo uzdrhti, jer bilo bi neprirodno ne osjećati uzbuđenje u trenutku kada treba prosloviti, slovesno prozboriti nešto
o našem Svetom Savi, nešto o nasledu u kome mi, kako reče voditeljka, već 8 vekova živimo, ne prosloviti i ne uzbuditi se, bilo bi zaista suviše nedolično i mene i ovoga skupa i časti koju sam zadobio da ovde govorim u čast Svetog Save, kroz naravno ono nasleđe koje je u meni tinja i u svima nama. A to su vera naša, pravoslavlje, to je jezik, to je reč naša, to je slovo naše. Mi smo se ovde okupili da izreknemo jednu amin, jednu veliku podršku nama samima, u pokušaju da ostanemo ono što treba da budemo po Božjoj zamisli o nama, a ne po nekim tekućim prolaznim idejama koje imaju neki među nama i koji nas vode ovim ili onim krivudavim i vrlo, vrlo problematičnim putevima. Mi jasno imamo pred sobom lik, obraz Gospoda naše Isusa Hrista, upodobljenog Hristu, svetitelja našeg Svetog Save, jasno imamo onu ideju koju je Bog zamislio o nama u večnosti. To je, znači, vera naša pravoslavna, to je jezik naš, to je reč naša. Pravoslavlje i pravoslovlje tomu nekako ide jedno s drugim i neodvojivo je jedno drugo. Dakle, ovde svedočimo i ovde dajemo podršku nama samima da istrajemo, da budemo na tom putu uzrastanja. Uzrastanja upravo prema imenu onoga koji nam je prvoučitelj. Sveti Sava, već je u te dve reči, u tom imenu sve reče. Malo je jezika na svetu koji imaju mogućnost da u nekoliko reči izraze apsolutno sve što je potrebno i narodu kao kolektivu, zajednici, slovesnim bićima i pojedincu kao delu, časnom delu, a o časti ću nešto kasnije progovoriti kad se malo više budem posvetio srpskom jeziku, jer to je neka moja tema. Ja vam naravno neću govoriti o istorijskom, čak ne ni o duhovnom licu Svetog Save, njegovom liku. Posredno će to naravno biti reći. Ja, kao što sam već rekao, govorit ću o onome što tinja u nama, još uvek neugasivo, i traži od nas da budemo posvećeni tom ognjištu, tom plamenu, koji jeste naš jezik i naša vera, pravoslavlje i pravoslavlje. Sveti, dakle, Sava, sve je tu rečeno. Samo srpski jezik ima 5-6 reči koje i korenski, i zvučno, fonetski i morfemski, su u jednome krugu. Sve, svet, svetlost, svest, savest i svetost na kraju. Sve, svet, sveti, sav. Vasceo, potpuni lik koji je uzoran za nas, ikona Božja, sećanje na budućnost, to je suština ikona, to je suština svetoga lika. Sveti Sava je rođen pre 8 vekova. Ali i dalje živi u nama i iz budućnosti nas gleda, njegov Bogu upodobljeni lik. I on je naš vodič, on je naše sećanje. Zato, da odmah pređem, posle ovog uvodno, da tako kažem slovo, na ono što nas na neki način odvaja od tog svetosavskog puta. To je upad u našu veru, u naš jezik nekakvih tuđih, čudnovatih reči, nekih čudnovatih običaja, neke čudnovate savremenosti, neki poroda civilizacije koji nas naravno odvajaju od onoga što je nama najbitnije. Naš izvor, naš život u našoj kulturi, istrajavanje na našem putu i uobličavanje, obrazovanje naš, ne samo školovanje. Sveti Sava je školska slava, ali to ne znači da samo oni pismeni mogu učestvovati u toj slavi. Mi kao slova učestvujemo u slavi. Slava je azbuka slova. I nije slučajno što ova slava nekako zaokružuje sve ove prethodne naše krsne slave. I tu je nekako i naša ta osobenost pravoslavna i pravoslovna krsna slava. To je ono što nas na neki način ne izdvaja, nego daje mogućnost da mi upotpunimo to pravoslavno biće. Ne naravno kanonsko i dogmatsko. Ono je jedno jedinstveno. Ali narodsko, da tako kažem, ono duboko srdačno doživljavanje osjećanja svetih, bogočovjeka Hrista, samo Gospoda Boga, kao nečega što je blisko nama, što je saborno sa nama, što sadejstvuje i deluje sa nama, što čini
središte i osud naše slave, našega okupljanja, našega slova, zbora, našega sabora. E to je ono čemu mi doprinosimo u svetu pravoslavnih naroda. Zato se ne možemo i ne smemo odreći ničega svog. Mi nismo, treba to da shvatimo, ona preizobilna čaša božanska koja neprestano iz sebe preliva i daje svima darove. Došlo je vreme kada treba da se saberemo u sebi i oko sebe i za sebe. Suviše je toga iz nas isteklo. Suviše je otišlo drugim. Evo vidimo, usvajaju, prisvajaju, otimaju, grabe i našu ćirilicu. Same osnove našega života pokušavaju da uzmu, ne znam zbog čega i ne znam zašto, valjda zato što mi sve tako nesebično dajemo. Pitanje da li je to nesebično davanje, lakomislenost, lakovernost ili zaista neka izobilnost. Ali da se vratimo onom zavetu, onom svetosavskom putu, da se vratimo jeziku našem o kome ja najbolje mogu da svedočim, jer sam svoj život, svoju kulturu, da tako kažem, svoje negovanje i gajanje doživeo upravo u pismenosti našoj, u našoj srpskoj književnosti i u, da tako kažem, bratskim književnostima Rusije i ostalih naroda koji su nam bliski po slovu, po veri, po slovesnosti, po jeziku. Sveti Sava je školska slava, ali to ne znači da onaj nepismeni ne učestvuje u toj slavi, zato što Sveti Sava nije slava samo znanja. Sveti Sava je slava svih nas kao slovesnih bića. I nepismeni učestvuju u tom slovesnom sabornom slavu. I nepismeni, oni koji ne znaju pismena, koji nisu imali sreće da nauče pismena, imaju glas, srpski glas, slovenski glas, saborni naš glas. Jer kako kaže prevodilac koji je prevodio mudroga Heraklita, hrišćanina pre Hrista, koji je govorio logosu, slovu, nagoveštavajući Hrista, kao i biblijski starozavetni proroci. I grčka filosofija, i u tome je njena veličina. Te, da tako kažem, paganske patnje za jednim, za onim stožerom, za onom osom oko koga će se sve, čitav svet rojiti, otuda u sveti. I postoji upravo to, sveti je, jer je svet u njemu. Ali o tome ću nešto kasnije kad pređem, kao što sam rekao, na tu praktičnu pokaznu nastavu srpskog jezika. Sva ta slova, kaže ovaj, u početku beše slovo, logos, reč, i logos, slovo, reč, beše u Boga, i Bog beše logos, slovo, reč. Heraklit mudri kaže, ako poslušate ne mene, već glas istine, logos, prevodilac prevodi glas, kao da se Heraklit obraća nepismenima, glas je važan, zvuk, tvoje sobstvene reč, ti si slovesan jel imaš i zvuk, ne moraš, potrebno je i treba da budeš pismen. Ali nije cilj u znanju samo, cilj je u obrazovanju, a već te glas, usmena naša književnost, usmena naša tradicija, usmena naša običajnost, koja je prisvajala Svetog Savu i zato imate o Svetom Savi praktično čitavu vaseljenu, sve je o njemu, i običajno, i narodno, i da tako kažem, anegdotsko biće našeg naroda, usvaja Svetog Sava. Svi, i pismeni, i nepismeni, i školovani, i nekoškolovani, svi su na putu obrazovanja. Sveti Sava je slava obrazovanja, obraza, lika. E, u tome i po tome je on uzoran za sve nas. Možemo se obrazovati, možemo se obličiti, imati odraz, ne obraz, ne nužno svojom sopstvenom pismenošću, mogućnošću da iskažemo neku misao ili neku pesmu, govorom, jer to znači reč, logos. Slovo to znači, održao je dobro slovo, održao je dobar govor, održao je dobru besedu. Prvo je to svedočanstvo i zaloga ljudskog bića i mogućnosti oboženja. Govor, slovo, jezik naš srpski, pismo naše ćirilično, već je začeto u govoru i slovu. E, to što moramo čuvati, to što moramo uzgajati, to što moramo kultivisati, to je svetosavska pravoslavna kultura. Ako već treba da bude povezana sa školom, sa znanjem, sa Silesijom belosvetskih
pojava i njihovim tumačenjem, belosvetskih znanja, onda je to ta osnova oko koje će se sve rojiti i sve dobijati smisla. I znanje onda neće biti samo puko sredstvo. Za tako kažem, za neki komfor ili udobnost u svijetu. Znanje će tada biti ono što pomaže ovoj osnovi, ovom upodobljavanju, ovom oboženju, ovom osvetosavljenju. Mi danas, kao i Indijanci, odričemo na neki način svoje usvajajući nešto tuđe, zaneseni, mađijski opčinjeni nekakvim staklicima, nekakvim novotarijama, modama koje nam dolaze sa raznih strana sveta, apsolutno je nebitno. Mi smo danas kao deca i budite kao deca. I to jeste u stvari ono suštinsko. Budite kao deca, budite otvoreni prema svijetu, budite otvoreni, ali moramo imati i te učitelje, i te uzore koji će nam govoriti da je najlepša ipak ona pesma zavičaja, ona pesma majčinska, ona priča babe i dede. U tome mi moramo biti ukorenjeni i tada će ceo svijet biti naš. Tada mi nećemo biti deo sveta, samo puka sredstva unutar neke, da tako kažem, svetske politike, već će svet biti deo nas. Svet će nam pošteno služiti jer ćemo izrasti u svome sobstvenom i vlastitom. Bićemo svoji, ispunit ćemo božansku ideju o nama samima. Uobličit ćemo se, postaćemo obrazovani, imat ćemo obraz, obraz i podobje Bože. Slika i prilika, lik, ličnost, to je suština. To je suština obrazovanja i školovanja. I to je suština slavoslovlja i svetosavlja. To je suština zaveta koji je Sveti Sava nam ostavio. Koliko smo mi na tom putu, koliko živimo u tom svetosavskom nasljeđu, to svako od nas će sebe preispitati. To ćemo se svi zajedno saborno preispitivati ukoliko na neki način budemo i dalje u mogućnosti da se rojimo oko jedinoga stožera koji danas ostaje kao čvrsti stup, osa sveta, našeg sveta oko crkve. Ukoliko se odvajamo od crkve, ukoliko ne bude tog odcrkvovljenja života o kome su sanjali svi najveći ljudi slovenskog sveta, mi ćemo biti na vetrometini, na putu da nas odnesu raznorazni vetrovi. I šta će se desiti? Ostaće pustoš. Silesija znanja, civilizacijski život, ali suštinska neobrazovanost uvek proizvodi u čovjeku osjećanje pustoši, praznine, na kraju očaja. Dakle, mi moramo biti na svom sopstvenom putu. Uzori su tu. Moramo svi biti obrazovani. Vaspitač mora biti vaspitan. Onaj koji obrazuje mora biti obrazovan. Na putu obličavanja, neprestano svestan one svoje misije, onog svog zadatka u svijetu. Neprestano svestan u savjest. I tek će tada moći da se upodobi donekle bare onom svetom liku koji stoji danas pred svima nama. Sada da pređem na to praktično otuđenje od svoga sopstva, od svoga bića, od svoga svetosavlja, od svog pravoslavlja i od svoga pravoslova. Mnogo je danas iz raznih i sa raznih i od raznih medija reči koje upadaju u naš jezik, kako su to stari Grci zvali, varvarizam. Varvarizam je tuđa reč koja ulazi u grčki jezik, a grčki jezik sam već ima dobru, jaku reč kojoj ova tuđa nije potrebna. Niko nije imun na tuđe utjecaje i treba da ostane otvoren za tuđe utjecaje. I u našem jeziku ima mnogo časnih reči, časnih slova koji su uzeti, preuzeti iz drugih tuđih jezika. Ovo tuđi nemojte smatrati, kako to kažu, u negativno. To je jednostavno neki drugi narod, neki drugi svijet. I grčki, i latinski, čak i stari latini nisu bili toliko prepotentni da ne uzmu od Grka sve one reči koje su upotpunjavale njihov kosmos. Jer oni u tom svom jeziku, to u svom jeziku nismo. I niko ne treba da bude toliko, da tako kažem, rigidan, da odbacuje svaku stranu reč. Ali postoje neke reči koje ulaze u naš jezik i nepotrebno
nadomeštaju one naše reči koje mnogo jasnije i čistije i istinitije govore, pre svega nama samima, o tome šta mi u jeziku i u veri našoj jezika. E, protiv takvih reči treba svaki profesor, svaki nastavnik, svaki učitelj da istupa. Evo recimo, u upotrebi je nekoliko reči, učestalih reči, u ovom svakodnevnom TV žargonu koji sa televizora, iz raznih TV emisija dolaze, kažu nekakvo spinovanje. Pa onda pričaju o nekom brendiranju, trendiranju. Pa onda pričaju o nekakvom benefitu. Pa onda pričaju o edukaciji, evaluaciji. Pričaju na kraju krajeva onome što se nama čini već potpuno razumljivo u suštini ako se zapita svako od nas šta to znači o toleranciji ili participaciji. Malo će ko od nas znati da odgovori. E zato mi imamo u ovoj svetosavskoj tradiciji, u ovom svetosavskom nasljeđu rečnik stranih reči i izraza u jakli rečnik. Šta je tolerancija? Otvorimo. Toliko se ta reč upotrebljava da je to ono kao nešto normalno. Kao popiti čašu vode ujutro. Pojesti nešto na brzinu. I onda se neka osjećanje krivice u nas uvlači jer nismo dovoljno tolerantni. Ceo svet priča o nekakvoj toleranciji, a mi smo, osjećamo se da nismo tu. Prevedimo trpeljivost. Odmah je jasno da se ne radi ni o čemu lako. Odmah je svima nama jasno da drugi uopšte nije tako lak kao što reč tolerancija. Samo treba se malo prilagoditi, potpisati nešto, predati se nekom ko te vodi i ko je pametnio te. Ne, ne, naš ti jezik govori istinu. Naš jezik nas ne laže. Trpeljivost, trpni glagol. Malo se moramo pomučiti oko drugog da bi ga potpuno primili u sebe ili on primio nas. E šta sad znači dalje ovo? Trpeljivo znači imati strpljenja, malo u sebi izgraditi neku vrlinu. Za drugog treba biti strpljen. Ne ide sve kao u zemlji dembeli, ono, samo se izvrnemo i utiču sokovi i dobra hrana u naša usta. Ne, ne, život je muka, u znoju lica svog, ješćeš hleb svoj. I to nam govori naša reč. Strana ništa od ovoga za sad ne govori, kao što možete da vidite. Ali strpljivost upućuje i na nešto drugo. Ako uzmete i znate i osjećate naš jezik, ova trpeljivost ima sada ispred sebe predložak sa trpeljivost. Sa je ono što označava neko stanje zajedništva. Sa drugim, dakle i drugi na neki način mora imati savjest i odgovornosti da bi bio u nekoj sabornoj zajednici na putu osvećenja, na putu bogopodobljenja. Znači, nisam ja apsolutno, ja ću od sebe početi sve da zahtijevam, jer tako mi ova reč govori. Ali na kraju krajeva i drugi mora učestvovati u tom ucelovljenju, u tom upotpunjavanju, u tom posvetosavljenju. Biti sav, znači biti saborna ličnost. Ne može se samo trpeti, a da drugi nema nikakvog odnosa prema tom trpljenju. Ova naša reč zahteva i od drugoga da ima strpljenja, satrpljenja za mene. Tako se tek stvara ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe. To je idealna formula, da tako kaže, ljubavi uopšte. E, ovo strpljenje i satrpljenje govori, u stvari ukazuje dalje na najvišu hrišćansku vrlinu, na smirenost. I tu je konačno rešenje ove tolerancije. Smirenost, smirom biti. Čak i u našem jeziku još uvek, a u ruskom to znači uvek mir, svet. I u našem jeziku odzvanja taj svet, svetost, svetlost. Smirenost, smirom biti. Tek kad se prođe put trpljenja, tek kad se prođe put strpljenja, tek kad se drugi zaista shvati u svim njegovim, da tako kažem, jer mi smo grešna bića, mi smo bića pala i naš je put uzdizan. Tek kad se drugi zaista shvati u svim tim svojim slojevima, da tako kažem, e onda čovjek može biti sa svetom, smiren. Smirom biti znači istovremeno i sa svetom biti. Da bi se vratio na onu čast koju sam imao ovdje, pozivom Valjevaca, grada koji osjećam kao svoj zavičaj, grada srca Srbije. Reći ću nekoliko reči, srpskih reči, ovoj latinskoj reči participacije.
Mnogi ne znaju šta to znači. Mnogi znaju da deo, participirati deo, prevedite na naš jezik. Odmah ćete shvatiti kakav ste vi tu deo. Ne neki pasivan šraf koji u mašini će samo da odrađuje neki posao za ne zna se koga i za ne zna se šta. Učestvovati, to je naša reč. Čest imaju. Čest, čast. Čast je i deo, ali častan deo. Naš jezik vam odmah to govori. Čast, podeliti na ravne časti, kaže baba. Na ravne delove. Ne na jednake, i tu je suština, ali tu sada ne ulazi mnogo u tu problematiku ravnopravnosti, jednakosti. Častan deo. Ti učestvuješ u jednoj celini kao častan deo jedne časne celine. Jedne saborne celine gde niko nije pasivan deo. Gde niko nije sredstvo za neke druge. Gde je svako častan. Ima čast. Ima obraz, ima lik. Dakle, mi nismo sredstvo. Naš nam jezik govori da smo mi slobodna, ponosna, Bogom stvorena bića. Naš nam jezik svedoči naše dostojanstvo koga se onako odričemo. Ponižavajući, odričemo zato što upotreba tuđih reči ometa naš slobodan protok, svesti, misli, svega što se dešava u nama kao celovitim bićima. Učestvovati. Pazite, dovode nas u blizinu najsvetije, najsvetije dela, čina, pričesti sam. U pričesti mi se priključujemo Gospodu, Bogu našem Isusu Hristu. U tom krajnjem činu liturgije, zajedničkog dela, gde učestvujemo kao časni delo, stojimo, ne klečimo i ne padamo na koleno. Mi stojimo pred Bogom zato što samo u stojećem položaju čovjek može biti ono što treba da bude. Svaki od nas osa i središte sveta, jer se svi srećemo u središtu sveta. Ako stojimo uspravno, ako se ne savijamo i ne ponižavamo, mi ćemo uvek u odnosu na idealnu kuglu zemaljsku koja stoji iz nama biti po liniji toj koja je provučena kroz nas, prolaziti kroz središte sveta. I sa svakim časnim delom koji također stojeći slavi Boga, bit ćemo u tom središtu sveta koje nije ništa drugo ili nije niko drugi, da se tako pravilno izrazim, do Gospod naš Isus Hristus, zajedno sa njemu upodobljenima svetiteljima našim, svetiteljima svih naroda, pravoslavnih naroda sveta. Učestvovati znači pričest, obavezujete sam jezik da sebe osjećaš kao dostojanstveno, Bogom stvoreno biće. Da se ne gordiš, jer sve druge vidiš tako. Sve druge vidiš tako. Nisi ni uzvišen, ni ponižen. Ti si takav kakav jesi. To ti govori naš jezik. To ti govori naša ideja Boga o nama samima. Srpski jezik je ono što mora da čuva. E, to je suština. I da se samo vratim na još jednu stranu reči, koja se potpuno domaćila, ali također sakriva jedan duboki, jedan iskonski život koji obitava u nama u odnosu na pretke i na potomke u odnosu na nas, a to je reč emocije. Mnogi će pomisliti, pa sad ovaj ustaje protiv te reči. Pa da, zato što naša reč osjećanja mnogo više govori nego reč emocije. Nije dakle cilj čitavog ovog našeg obrazovanja da mi odbacujemo darove sveta, naprotiv, prihvatamo, ali moramo odbaciti ono što nas ometa u razvoju nas sami. Dakle, koristimo reč emocija i nemamo sadržinu koju nam daje reč osjećanje. Osjećanje već u sebi ima sećanje. Takav nam je jezik. Sećanje već u sebi ima osjet i osjećanje. Sećanje je uvek ili tužno ili radosno, uspomena. Pametan čovjek nije onaj koji samo zna da se računa. Jezik te obavezuje na nešto više. Svetosavlje, pravoslovlje i pravoslavlje te obavezuje na nešto više. Spomen, pamćenje. Pametan čovjek je onaj koji pamti, koji se seća. I koji toga što se pamti i seća kroz osjećanje, time što se pamti i seća kroz osjećanje, ima na neki način i vidokrug, horizonte budućnosti kojima se otvaraju. Sećanje, dakle,
je u osjećanju, sećanje na pretke, sećanje na idealne likove naših učitelja, uvek to deluje u nama i uvek se sa radošću, nema sećanja bez osjećanja, a nema na neki način i osjećanja bez sećanja. Ako dobro posmotrite naš, da tako kažem, život, unutrašnji život, neću reći ni psihološki, niti neku drugu reč, vi ćete uvek vidjeti da je svako osjećanje u stvari u toj svojoj plemenitosti zasnovano na nekom sećanju, na neke drage likove, na neke likove koji su nas uobličavali, koji su nam omogućili da idemo ovim putem. Eto, toliko, hvala vam. Mirite se.
mirite se, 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 braćo. Svetlosti među nama treba još svetla, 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 svetlosti. Svetla, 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 svetlosti među nama treba još svetla, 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 svetlosti. Svetlosti među nama. Svetla, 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 svetlosti. Svetla, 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 svetlosti među nama. Treba još svetla, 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 svetlosti.
gospodin Asim Sarvan, muzički umetnik iz Beograda, darovao nam je tri kompozicije. Knjiga Prastara, Mirite se i Svetla svetlosti. Svetosavlje je naše svetilište, učilište i sabiralište, koje svojom svetlošću vekovima ozaruje srpski narod. Nebeski zraci Svetosavlja šire se na sve četiri strane sveta. Po tim zracima prepoznaje se naš narod koji je neodvojiv od svog svetitelja. Muzičko-scenski recital Jesi li se umorio sveče je molitveno-pesničko obraćanje Svetom Savi, recitatora i članova dramskog studija Valjevske gimnazije. Scenariju i režiju su priredile Anđelka Vidaković-Crkotić i Svetlana Drakul, profesori srpskog jezika i književnosti. Sve sam ja po kući popadnu, kukao se u zidove, pa grize li grize. Kam iz dana u dan, tek neku krparu ako za celu jeseni zatkam. Vidim da je uzalo, al šta ću, drugačije ne umem. Izgubih svu snagu udarajući ovim mačem, a gvožđe ne meda. Opire se svako mom udaru, kao da mi prkosi. Na daleku vodu smo osuđeni, dok je donesen pola prospe. A i to što je voda daleko čini nas stalno žednim. Žeđ. Usta nam se suše, reči prazne, gluve. Udaraju se negde u vazduhu i pretvaraju se u ništa. Oplovilo nas neko neučenje. Razmileli smo se u nigdje.
kako vidim, ništa ne pomaže. Mučite se uzalo, a rad ne odmiče. Tapkate u mestu. Misao trošna gorivom u nemoći. A ja, rode moj, dođoh da pomognem radu. Da sa dna okamenjene vode poteče kap po kap žuđenog spasenja. A da je znao da pomogne sebi, on ne bi bio prosjak. A šta si ti, Bogu, zgrešio kad si bez ruku ostao? Pa nisam ja bez ruku. To se one ne vide i ne mogu se njima služiti. Pa kao i da jesam sakat. A i narod gleda i ne može čudom da se načudi. Košulja se mora prorezati. Kako za glavu, tako i za ruke. Evo ovako. Pomaže Bog, težače. Bog ti pomogao. A šta to radiš? Orem ovu crnu zemlju i mučim se da iz nje isteram ranu. Da preranim čeljad. A što tako oreš, jadni brate? A kako ću? Načini razor po razli. Ozgo i ozdo. Evo. Ovako. Bog ti dao nebesko carstvo. Više mogu uzorati za dan nego li za dva. Blagodari. Pomaže Bog, ženo. Dao ti Bog dobro. Šta to dobro činiš? A eto, kam? Nevolja mi je. Čeljad su mi u kući gola, a ne mogu im se natkati. Brže cepaju no što ja iskam. Pa nemoj tako tkati, sirota žena. Nemoj samo sa jedne strane provlačiti nit pa je odmah prekidati. Zar ne znaš zemlja činiti? Evo ovako. Blagosloven bio. Pomaže Bog, brate. Šta radiš? A evo ima tri dana kako načini kuću. Ali je po sobama tamo. Unosimo ovom karlicu svetlost od jutra do mraka, ali sve jednako ovde do vrata se vidi. Kad u kuću, ono mrak. E, čoveče Boži, treba načiniti prozor. Uzmi sekiru i probij otvor na drvnu. I tako će sve postići u tvoju kuću. Blagodar. Kako ide kovanje? Pa nikako. Polazan kujem, a kovina ista. Opire se. Ne mogu je sad. E, moj kolaču, bez vatre nema kovine. Kad se ugreje, gvožđe možeš savijati kako hoćeš. Hladno gvožđe se ne savija. Upamti to. Ljudi, ona stvarno pomaže. Ma nije to bio prosjak. Njega je sami dobri Bog poslao. Kakav prosjak? Kako to odmah ne vide smo? Ljudi, ljudi, vide sam zelo zavljeno. Što sve sam zavljeno? Sve zavljeno. Ja se upravo s njim sudarih, dok je prosjak ovo djelo skinuo. Na mantiji sija krst. Pogleda me to, pa ja se zbunim. Jedva da mi Boga nazva. Ljudi, pa malo prije je bio kod mene. Je bio to? Sve bio sveti Sava.
Svetoga Save. Vest o tebi je jutro, što otkriva sužnje savijene tvrdinom tela i samokletom. Raduju se okovari kad im se stanak suza. Raduju se kćeri po tom stupu diva. Raduju se oni koji će kroz tvoje prozore ugledati svetlost svakog poznanja. Svanula je majka očinstvu i sin svom pivstvu. 800 godina ne muti se. Pije se iz dele čeone i usne dvori u slovo. Grlo u boj. Čuva belo kameno stado na zelenom obrovu. Kud god krene, stado za njim ide. Tutnji brdo od kamenih koraka. Sebarsko gnezdo ljubavi, savijeno u savijenom svitku, pruža na tri dlana. Sveti Sava brodar! Poučava prosjake! Leči ljude! Blagosilja vodi! Uči narod postu i molitvama! Kazuje šta valja, a šta ne valja raditi. Uči sabornost i duhovnost. Miri zavađenu braću! Pastirski, brani svoj narod! Zvepo je nebija, rasti u sebi, dok ne je blagodet oca i sina. Šta ćemo sada? Ne kažnjavaj me. Kumim te Bogom. Ako mi kuću uzmeš, a deca bez ognjišta ostanu, stradat će. Ne kažnjavaj me. Rasuće im se snaga u nadničenju i prosjačenju. Vratit ću ti dug novom žetom, samo me nemoj kažnjavati. Pogodba je pogodba. Ako ne možeš da čekaš da ti dug vratim, ti uzmi mene. Biću tvoj rob. Biću tvoj rob, uzmi mene, daću život za dug. Samo mi decu, ne diraj moju. Pogodba je pogodba. Uostalom, ovo je tvoj potpis. Ti si ovo potpisao. Molim, biću tvoj rob, daću život za dug. Ustani. Ustani. Tvoja knjiga više ne važi. Krmčija će ti protumačiti zakon blagodaću Božijom. Čitaj. Ako daš na zajam srebro bratu tvome siromašnijem od tebe, vrši pritisak na njega i ne navaži kamat. Čitaj. Čitaj dalje. Ne čini ga robom, jer priroda je sve učinila slobodno. Ko to ne zna, čini greh. O Gospod. Ova knjiga će te prosvetliti razumnom svetlošću i od greha spasiti.
izađe na svetlo našeg jezika spis staranjem i ljubavlju, velikom željom od mladosti osvećenom, blagočestivom i preosvećenom prvog arhijepiskopa sve srpske zemlje, jer Save, sina prepodobnog oca Simeona. O, spasi me dok ležak u bezumlju, jer izbegao sam kaznu bez zakonja koji sam podržavao. Silom krsta plevilo useve srca od korova smrtnog greha. Uništavamo nakazno zverinje naših pregrešenja, što kidiše u čoporima, grize i urliče, i ruga nam se zloga. Režemo od sebe dela nedostojna. Isceljujemo se od svake bolesti, od svake slabosti, od svake vinosti. Stani, stani, bolna legna dva. Oh.
sravnjuje sebe sa svetačkim u ikoni, drhti uzvišenoj samosveštenosti pred vodiljom zlatnih zvezda na tamnoplavom nebu. Raški monah islikava reči svog presvetitelja, ponesen svojim božanskim nadahnućem. Boje plava i zlatna uveravaju nas u snam njegove unutrašnje promislenosti, duboke istorijske magme koje ovde bivaju prozračne. Uverava nas u ljubav koja ishodi iz evanđelske nadahnućnosti. Malbo i zlatno, simboli svetlosne Srbije! Dina bez kraja. Zemlja je ova stradanje ništih i smrtnih strasti dospeli dug. A gde je spas? Zemlja je ova smrska na kolebu. Putnika kudi, raskopan grob. A gde je spas? Zemlja je ova jarosti puna, nečisto strašno gde buja strah. A gde je spas? Ne tuži, narode, podigni se, otvori Savin prozor i napoj duh tvoj večnošću. Umij se na Savinom izvoru i osnaži melemom svetosavlja nade tvoje neugasne. To je spas! Ne znam, stado toliko raštrkano ni pastira toliko zaposleno. Crkve su Savine, Hilandar i Jasen. Jednom rukom valja zapaliti milion sveća. Jesi li se umorio sveće? Reč nas je Savina kroz Turke provela sigurnije nego mač. Čarnojević je vodio Srbe. Sava je vodio Čarnojevića. Jesi li se umorio sveće? Veliki je posao gospod odredio Rastku Nemanjiću. Jesi li se umorio sveće? Gospode, upravi me na put tvoje milosti, jer ti si vođa bludećima i pristanište onima koji se kolebaju na valima. Svi od iskona oci naši uzdaše se na te i nikada ne pogrešiše nade svoje. Amin. Amin! Narodnim napevom na stihove Vojislava Ilića, ko udara tako pozno.
diriguje Vanja Dragojlović, profesor. A zatim, na kraju večerašnjeg saborovanja, svetosavsku himnu izvešće članovi crkvenog hora Hadžiruvin, dečiji crkveni hor Hadžiruvin i hor Valjevske gimnazije. Thank you.